Noćne životinje. Pepa i George će prespavati kod bake i deke. Deko, šta radiš? Vreme je za spavanje. Nemoj da se brineš, Pepa. Idem samo do bašte da pokupim puževe. Zašto? Deka uopšte ne voli puževe zato što jedu njegovo povrće. A najbolje vreme da ih nađeš je noću uz lampu. Hoćemo George i ja sa tobom. Molim te. U redu. Samo ovaj put. Obucite se i obujte čizme. Pepa i George nose kaput i čizme preko pidžama. Ti nosi kofu, Pepa, a ja ću lampu. Nemojte dugo da ostanete, deko prase. U redu, bako prase. Stavit ćemo sve puževe koje nađemo u kofu. A, jedan mali puž. Dva mala puža i golać. Bleh. Golaći su bljak. Evo deka prasetovih pilića. Sara, Džemima, Vanessa, Neville. Zdravo, pilići. Moram da stavim piliće u krevet. Laku noć, pilići. Laku noć, pilići. Laku noć. Zašto i puževi ne idu u krevet, deko prase? Zato što ostaju budni i jedu mi povrće. Neke životinje jedu danju, kao moji pilići, a neke životinje jedu noću, kao, gospodine lisac. Zdravo, deka prase. Stavljate piliće u krevet, vidim? O, da. Udobno im je u kokošinjcu. Vrlo dobro. Pa, odoh ja. Laku noć. Laku noć. E sad, kao što rekoh, neke životinje jedu noću, kao, zdravo. Deko, neka životinjica je u tvojoj kofi. Haha, da, to je mali jež. Ježevi vole da jedu puževe. Zdravo, ježu. Sklupčao se kao loptica. Da, Pepa, vrlo je stidljiv. Izađite, gospodine ježu, ne plašite se. Ja volim ježeve. Korisni su i pomažu da puževi ne prilaze mom dragom kupusu. Zdravo, ježiću. Zdravo. Da li ima još noćnih životinja, deko? Da, tu su i moljci. Izgledaju kao leptiri. Leptiri koji izlaze noću. Njih privlači svetlo. Kada se ugasi, oni odu. Kada se upali, oni opet dođu. Mogu ja da probam? U redu. Zdravo, moljci. Zdravo, moljci. Zdravo, moljci. Kada je svetlo ugašeno, možemo da vidimo i malene noćne životinje. Gde? Pogledajte u nebo. Je li to zvezda padalica? Ne, to je svitac. Da li se zapalio? O, ne, Pepa. Ima stomak koji svetli. Wow! A da li ima velikih životinja u bašti, deko? Ne. Šta je to? Velika noćna životinja. Oho, to je baka prase. A, tu ste. Bako, upoznali smo se sa svim noćnim životinjama. Divno, ali sada je vreme da im poželite laku noć. Laku noć, životinjice. Odavno je trebalo da ste u krevetu, prasići. Da, bako prase. Laku noć, mališani. Laku noć, bako. Laku noć, deko. Laku noć.